Dobar dan. Juče je bilo veselo i pola naše estrade prisustvovalo je svadbi Ljubomira Perućice i njegove izabranice. Kako je sve bilo i ko je sve došao, pogledajte u današnjem Grand Newsu. Pevač Ljubomir Ljuba Perućica oženio se voditeljkom Katarinom Kolozeus. Mladenci su sudbonosno da izgovorili u hramu Svetog Jovana Vladimira, a veseli mladoženja odmah po dolasku počeo je da čašćava okupljene muzičare. Zapevajmo, braćo mila, ovu pesmu svi. Na venčanje su među prvima došli Milan Dinčić Dinča i njegova supruga Jelena. Ja moram da ti kažem da sam možda čak i više uzbuđena sad kad gledam njih. Ja sam ušla u sobu kod Kaći i rekla samo polako, sve je u redu, udar se za čoveka koga voliš i sve će ti bude najlepše što može. Nemoj da se nerviraš ni oko čega drugog. Meni je danas mnogo lakše, znam kako je Ljubi, malo je uzbuđen, ali želim ovog dana svu sreću ovog sveta i da ima puno dece sa svojom izabranicom. Da sam znao da je ovako lepo, ja bi i ranije. A Ljuba je, Ljuba je na vreme. Ti si žena, za sva vremena gde bih bio, da tebe nema, ne sme drugi, ni da te proba, moja do groba, moja do groba. Aleksandra Bursać je ponela izazovan dekolte u nadi da možda na ovom venčanju pronađe svoju srodnu dušu. Pa, evo, kum je slobodan. Vidi kakav dan sam. Dvoje su se tako smuvali na svadbi. Ja, pa ne, nisu. Laganini, nikad se ne zna. Vidjet ćemo. Nikada si pijana, za mene si rođena, ceo grad to dobro zna, u inat svima najbolja. Zanimalo nas je i da li je Ljuba ispoštovao sve tradicionalne običaje pred venčanje. Nisam pucao, ne se mnogo vas je. Vremena se poslužilo, hvala Bogu, makar dok smo se skupljali ispred kuće i dok smo išli po mladu, evo i sad, hvala Bogu, ispred crkve, ne pada kiša, tako da, ali poslijemo da pričamo, idemo sad. Evo ide nevjesta, prelijepa je zaista, na njoj je vjenčanica, izgleda ko kraljica. Evo ide nevjesta, prelijepa je zaista, na njoj je vjenčanica, izgleda ko kraljica. Oboje su tokom ceremonije imali prilično ozbiljan izraz lica. Gospodi Bože naš, slavom i čašću venčaj.
Nakon izgovaranja sudbonosnog da pred crkvom su usledili poljupci pa i tradicionalno puštanje belih golubova. Ljuba, Katarina i svatovi su inače na venčanje kasnili više od pola sata zbog kolapsa u saobraćaju. E, gužva na autoputu, nismo mi krivi. Je to bilo zbog taksi? Čekaj, izvini, stoji mi na venčanici. Da smo vozili sve vremena po žutoj traci da bi stigli i ovako kako smo stigli. Ali dobro je, bitno da smo sve odradili. E, to ćemo na građanskom, ali evo, gledaj. Opa! Oh! Eto, vidi, sad si mi isprlja cipelo. Ljuba je kada je došao da kupi mladu morao da potpiše predbračni ugovor. Čija je to ideja bila? Sam mu dao pare da me kupi. Pa znaš šta, razdvojili smo se zato što sam ja iz svoje kuće izašao, ona iz svoje. I onda prosto svako je eto, bio svojom porodicom veče pre. A od običaja eto, kupovao sam mladu. kao što vidiš, uspešno smo to odradili. Ja mislim, u stvari ne znam, su kumovi, od kume. Pa da. Kuma, crkvena kuma, ona je napravila ugovor i nadrljao je. Boga. Pa to ću ja da dodam na kvarno. Nije dobro je, pa ne bi se mi danas venčavali da on inače ne sluša. Venčajte me sa njenom lepotom, venčajte me sa njenim životom. Spreman Bogu da se predam, ja je volim, ja je nikom ne dam. Nakon crkvenog venčanja veselje je upriličeno u jednom beogradskom restoranu. Poželjet ćemo naravno sve najlepše, da dugo traju, da se vole kao što se vole. I da ostanu ovakvi, da ih ljubav traje do kraja života i naravno jednu bebicu uskoro. Da je živa i zdrava porodica, Perućica, sve najbolje. Prvenstveno da čestitam Ljubi i Katarini srećno venčanje i želim im puno sreće i puno dece i puno ljubavi, puno zdravlja, uspeha i sve što su zamislili da zajedno ostvare od srca. Ja nisam rođena da živim. Veliki broj njegovih kolega došao je sa kovertama u svojim rukama. Pa ne znam, ja obično kad idem kod kolega na svadbe, ja nosim kovertu. Mislim, to najlepši poklon ne uzima puno mesta. Znači, staviš u unutrašnji džep. S kovertom sam pošla na svadbu, normalno. Donala sam kovertu, a donala sam i poklon. Jer to ne valja. Mislim, se to računa kao dva poklona ili kao nešto? U torbi. Tu je, na sigurno. Koverta, pa mislim da je to nešto sad danas pomozi mi. Šta? Pa ne, mislim, to je ono što nam svima treba, ali ovo ono. Jeste, ja tako. Da se ne lažemo. Napisala sam čestitku i stavila ono i malo pred ulaz ovdje sam se sedjela i stavila pare. Kao, zamislila sam se obrukala, ali stvarno je bilo slučajno. Od mene, od Gornje, tu je. Pa ja sam doveo dve najbolje ribe na svadbi, jel to, jel malo? Evo i koverta i sve, pa šta? Od mene dosta. A vidi, mi smo penaltno pisali ko je nama koliko dao i sad vraćamo. Mi smo prvi napravili svadbu i sad vraćamo isto. Prilike znamo, tu se zna koja je cifra, ali to pitajte Ljubu i Katarinu na kraju. Kad budu prebrojali lovu, pitajte ko je koliko dao. Neću da mi budeš frajer, prvi frajer. Iznenadilo nas je da su pevačice Zvezda Granda odustale od hvatanja Biedermajera. Pa vidi, zbog Kaće i Ljube kao staću u red, ali to će negde biti, znaš, ono tamo negde u kraj. I onda kad svi skaču, ja ću kao da ovako se okrenem. Ne treba mi to još uvek. Mislim, bar mislim. Ja da sam uhvatila prvi put u svom životu pre par meseci, svašta se nešto izdešavalo, a možda će se i desiti uskoro. Ja sam ga uhvatila da izvineš tri puta i ništa. Tako da ja ne verujem u to, Biedermajer meni ne pomaže. Video si da mi ni ona hrana ne pomaže, kamo li Biedermajer. Ne hvala, ne hvala, ja ću sedeti sigurno. Vidiš da ni dečka nemaju kakav Biedermajer, već da sa mnom dolaze čovjek. Slažem se, ja ću ostati na svom mestu.
Ja nisam od tih, tako da ja verujem negde da neka, negde moja sreća negde čeka, tu je negde neka. Vidjet ćemo kad i šta. Tebi lako je, nekom drugom si lepota, od kad nema te, dajem slabe znake života. Većina njih blistala je u ekskluzivnim kreacijama, a bile su spremne i da zapevaju. Ne, ovo je haljina ono prvih dva sata, a onda se preslačim u nešto što je mnogo komfornije za ostatak večeri. Dekolte? Pa možda nekom drugom prilikom, pošto treba da se udam, pa moram da glumim finu devojku. Pa nemam dekolte. Puno košta. Moram da kažem, ovo je moja haljina koju sam ja radila, tako da, mislim, ne bi bilo sad uputno da pričam, ali sam se potrudila. Zato što mi je Ljuba, kolega sa kojim naravno radim, i Kaća mi, jako su mi dragi i mislim da sam se baš potrudila da ih ispoštovim danas. Pa ja ću se sigurno latiti mikrofona samo ukoliko dođem do njega. Pošto vidim mnogo kolega ovde, bit će teško dočepati se mikrofon, ali uspeću u tome, sigurno. Nakon izgovaranja još jednog sudbonosnog da pred matičarem, usledilo je slikanje samih parova, pa nas je zanimalo koje su savete oni dali budućim mladencima. Samo nek se vole, nek se paze, nek se čuju, nek se malo gledaju na nas. Samo nek su živi i zdravi, bit će to sve super. Ljuba je novo, dobar momak, Katarina također, to su naši prijatelji. Nemojte kovertu da snimate, dovoljno je da se ne vidi koliko smo dali. Ali samo nek su živi i zdravi, da im Bog da puno lepe dečice. U suštini, ja ih poznajem, oni se zaista puno vole i samo neka nastave da se vole, da imaju poverenje jedno u drugo. Mislim da je to onako recept za jednu kvalitetnu i dobru vezu, pa i brak, tako da eto, sve najbolje čemu. Pa samo tolerancija i kompromis. To je najbitnije od svega. Znači šta se podrazumava po tim kompromis, znači tebi se ide na utakmicu, ženi se ide u šoping i napravite kompromis, odete u šoping. Ja sad stvarno ne znam, svako sebi bira da kažem s kim će biti, da li će biti, da li neće, ja smatram da je jako lepo živeti u braku, ništa to je sve samo stvar neke dobre organizacije. Bio ti u nekoj dugoj vezi ili u braku, totalno je sve jedno. Što mene lično tiče, ja sam pogrešio samo što te ranije nisam oženio i da ranije napravim dete i decu, jer deca su stvarno ukras sveta i njih nikad dosta. Moje si nebo, moje sve, ko prvog dana volim te, u svakoj laži jedina si istina, sa tobom bih do zvezda, s tobom bih do dna, u mome srcu tvoje je jedino ljubav može sve. Nijedna druga meni nije kao ti, o samo da te nikada ne izgubim, da te ne izgubim. Prekinuli smo mladence i pitali ih šta se to promenilo od trenutka kada su se zavetovali pred Bogom i pred matičarem. Imam burmu! Ništa! I na kraju smo morali da im čestitamo i da se našalimo sa njima da je većina kolega došla sa poklonima, a ne sa kovertama. Pa nisam obratila pažnju, ali ću da im vratim sve. Novopečenom bračnom paru ekipa Grand Newsa želi puno sreće u daljem životu. Nijedna druga meni nije kao ti, o samo da te nikada ne izgubim, da te ne izgubim. Bio je ovo specijalni izveštaj, a mladencima želimo srećan zajednički život. Doviđenja. We'll be right back.